mi smo se dogovorili upravo da će gospodin Šutanovac dolaziti dva puta mesečno u moju emisiju. Dali ste reč javno, u stvari treba da je ponovite. Ovo nije bilo javno. Dolaziću koliko mi budete zvali. Da, zvaćemo vas, naravno, gospodin Šutanovac. No, gledala sam kada ste bili u gostima kod mog kolege Ratka Femića, pre nego što je Ana Brnabić izabrana za premijerku i tada ste, tačnije za premijera, i tada ste komentarisali njenu stručnost i prosto niste bili baš sigurni da je to najbolje rješenje za nas. Kako sada vidite, posle evo neko vreme je prošlo, da li je to bila greška ili dobra odluka? Pa ja moram da kažem da sam određene simpatije imao prema odluci da žena vodi vladu. Inače, u situaciji 2012. godine, kada je postojala šansa da ja se pomerim sa mesta ministra odbrane, ja sam u glavi imao predlog koja je također bila jedna žena. I mislim da je zrelo vreme da se žene u srpskom društvu ispoštuju na način na koji se poštuju u zapadnim zemljama. I to me je, da kažem, radovalo. Ali to nije glavna pretpostavka da bi bili uspešni. Mislim da, nažalost, ona nije položila svoj ispit. I mislim da ona čak se nije ni trudila da položi ispit, jer ovo vreme koje je za nama ima više skandala i afera nego u bilo kom vremenu ranije. Ono što je jako loše i dalje, to je to stanje naših, ekonomsko stanje u Srbiji, naše privrede. Bez obzira što, kažem, izgleda kao da se neko zapošljava, mi naprosto pravimo socijalne slučajeve o ljudi koje zaposlimo. 35.000 građana Srbije napušta zemlju godišnje, od čega je najveći broj mladih ljudi. I ono što je važno, ne radi se samo mladim ljudima koji ne mogu se zaposliti u Srbiji. Ne mogu da ostvare svoja prava, ne mogu da se zaposle za minimalnu cenu koštanja rada, što je potpuno suludo u situaciji u kojoj je glavna poruka sa premijerkinog ekspozea bila digitalizacija. Niti se vrši digitalizacija. Očekivao sam da će ona kao premijerka pokrenuti zakon o rodnoj ravnopravnosti, da će taj zakon doći u parlament. Nažalost, kao što vidite, taj zakon je doveo do toga da imamo sukob u vladi. S jedne strane, očekivao sam recimo da će ona kao žena imate razumljavanje za predlog izmjene zakona koji sam ja predlagao u posljednje 3 godine, a danas predlažu poslanici Demokratske stranke, po kojima se oružje nasilnicima u porodice oduzima. Govorim o onim ljudima koji su registrovani i govorim o oružju koje je država dala dozvolu da ga posjedujete. Mislim, nažalost, nije se ni to desilo. I druge strane, gašenje medija, gašenje vranskih novina, potpuno nerazumevanje uloge premijera u društvu, svrstavanje na jedan jako ružan partijski način, neznanje ko menja ministre i zakone. Ne znam da li ona vodi svoj Twitter nalog ili neko drugi, ali ako taj neko drugi vodi, onda treba da mu da otkaz momentalno. Jer ako kaže da će o ministrima odlučiti vlada, da zakone donosi vlada, onda stvarno se postavlja pitanje da li je ona žena za to mesto, a svakim danom i deluje sve više da nije. Njeno nesnalaženje oko ministarstava, pre svega oko ministra Vulina, njegovih afera, je takvo da mislim da ona čak više nema ni dobru volju da nešto učini. I ako kažem, na početku mandata ja sam određene simpatije imao u odnosu na to da konačno, eto, bude prva zaista žena koja će voditi vladu. I da znate, ja nisam od onih ljudi koji se raduju što je gore u Srbiji, to će opoziciji biti bolje. Naprotiv, mislim da trebamo svi da učinimo napor da podržimo ono što je dobro i da stimulišemo i da iniciramo, ali mislim da je to razgovor glavnih telefona i da ona žena ili je ne zanima ili ne sme da čuje ili jednostavno ne razume. Ima li diktature u Srbiji? Pa mislim, kad kažete diktature, sad onda se zamišlja to neki afrički način diktature. Mislim, u 21. veku diktatura se sprovodi na jedan potpuno drugačiji način. Znate, ako imate vladavinu prava koja je ugrožena, ako imate suđenja koje traju po 9, 10 ili već ne znam koliko godina, ukoliko sudovi zavise od političke volje moćnika, ukoliko su mediji u strahu. Evo, ja sam kod vas u posljednji godinu dana, ovo mi je drugo gostovanje, na RTS-u nisam bio ni jednom. 0 sekundi sam na televiziji kao predsjednik parlamentarne stranke, kao neko ko plaća taksu u toj televiziji, vama ne plaćam ništa, ali vi želite da čujete i drugu stranu. Dakle, to je neka, slobodno sam da nazovem, puzajuća diktatura u kojoj batinaši na izbore izvode
svoje birače, a zaključavaju tuđe. Evo, imali smo priliku da vidimo to u Mitrovici pre neki dan kako je funkcionisalo. Oliver Ivanović, sa kojim sam u jako dobrim odnosima, mi je pričao. Dakle, ja ne znam zaista da li je to smišljeno od strane vrha SNS-a ili je to naprosto onako jedan talas koji se završi kao tsunami na najnižem lokalnom nivou, ali je očigledno da Srbija se ne vodi na demokratski način i da demokratija u Srbiji ne stanuje već nekoliko godina. Pogledajte, kažem opet, medije. Prosto je nevjerovatno šta se dešava, kako se zloupotrebljavaju, kažu, ne znam, privatni mediji. Jeste privatni mediji, ali frekvencija je nacionalna. Pripada svima nama. Ne može privatni medij da bude opredeljen tako za jednu stranu. Ili može, ali da imamo onda i drugi mediji koji je opredeljen za drugu stranu. Znači, nije nepoznato da u Americi Fox zastupa republikance, a da demokrate više voli CNN. Ali niko od njih ne daje sebi za pravo da piše, čita, govori neistine kao što je to u Srbiji. Ja očekujem da posle ove vaše emisije u nekim, recimo do podne, već saopštenje SNS-a izađe na ovo što ja govorim, a onda će mediji da ga prenesu tako što neće reći šta sam ja rekao. Već kažu, mislim, SNS je saopštio u vezi toga. Ali, gospodine Šutanovac, ja moram da primetim da od svih političara koji su u opoziciji, da vi jedini dobijate ovoliko prostora u novinama. To je jednostavan razlog, zato što Demokratska stranka smeta, naravno, ove vlasti s jedne strane. S druge strane, Demokratska stranka smeta jednom delu opozicije koji misli da ukoliko nema Demokratske stranke, oni će dobiti više prostora, koja ne nameće rešenja, ne predlaže inicijative, ali se trudi da, recimo, Demokratsku stranku svede na stranku koja, kako oni kažu, ima infrastrukturu, ume da lepi plakate, deli letke, nosi zastave na mitinzima, aplaudira, ali nema znanje. Što naprosto nije istina. Demokratska stranka ima od svih stranaka opoziciji i na vlasti najveći kapacitet u znanju, najveće iskustvo. Oni ljudi koji su u nekom prošlom vremenu grešili, uglavnom više nisu u našoj stranci. Jedan veliki deo njih je u vladajućim strukturama. Dakle, rasterećeni smo grešaka iz prošlosti koje smo prihvatili i koje smo sagledali i nudimo nova rešenja. I naravno da kada nudite rešenja, onda ovi koji su na vlasti pokušavaju da građani ne čuju ta rešenja, jer kažem, ovo što sam samo pomenuo kod vas u parlamentu Srbije, što mi nudimo i besplatne udžbenike za decu, što tražimo da se izglasa, naravno da vlast ne želi da se takve rešenja čuju, jer onda građani razmišljaju i kažu, pa čekajte, a što to zaista nije tako? Pa zato što su oni nesposobni, mislim. E, onda bolje da se mi ne čujemo nego da moraju da odgovaraju na naše predloge. Da, gospodin Šutanovac, pročitala sam neka istraživanja koja kažu da će Demokratska stranka biti ispod cenzusa. To su neka predviđanja. Sada, da li je moguće da danas u Srbiji, osim medija koji su poprilično ograničeni, da li je moguće da i politički analitičari, pa i ti centri za istraživanje, da i oni imaju neke naredbe da se plasiraju upravo neke neistinite informacije? Ili su možda istinite, ne znam. To je, kako da vam kažem, to je... Uvijek je bilo toga. Znači, sad da je to nalog, nije nalog, ne znam kako oni to zovu, ponderisanje, ovako, onako, tu se nešto otprilike gađa. Ta nauka nije egzaktna kao fizika i kao, ne znam, mehanika. Nije nemoguće da u nekom delu se nekad pogodi, nije nemoguće nekad da se promaši, ali ako stalno pogrešite i na svim izborima promašite, onda se postavlja pitanje u stvari za čiji interes vi radite i šta je vaša ideja. I u stvari kod nas agencije u čestoj meri se služe za oblikovanje javnog mnjenja, a ne za analizu stavova javnog mnjenja. I što kaže Ilija Čvorović, mislim, može centrala jednom da pogreši, ali ne može više, mislim. A kad pogrešite stalno, mene to onda više ne uzbuđuje. Ja u istraživanjima trenutno gledam koji su problemi koji zaokupljuju građane Srbije, šta su njihovi strahovi, gde im treba pomoć i pokušavamo da napravimo, kažem, jedan kvalitetan program koji će biti, eto, prvo za Beograd, a ako taj program uspe u Beogradu, onda ćemo da ga sprovodimo u cijeloj Srbiji, jer smatram zaista i rekao sam više puta da su Beograd ljudi pre svega. Znači, postoje oni koji misle da su Beograd fontane, jarboli, beton, armatura, mostovi, Beograd na vodi. Ne. Beograd su pre svega ljudi. I to je prvi utisak. I mislim, kad neke stranci dođu u Beograd,
i kada sednu to taksi vozilo i kada odu da se smeste negdje i kad sednu u restoran i kad vide osmeh i kad vide ljude koji su zadovoljni, one kažu Beograd je super. A da gledaju samo te neke mostove, verujte mi, svugde u svetu ima toga, to više nije tema, tema je nešto sasvim drugo, a ne možete da kažete da su danas Beograđani srećni jer žive najlošiji u 21. veku, dakle ova vlast ih je dovela u situaciju da se vraćaju praktično u 90. Ako imate penzionere koji posle 6 sati čekaju akciju u pekari ne bi li kupili jutrošnje pecivo, ako imate ponovo na pijaci lekove, pa opet penzioneri odlučuju da li da kupe hranu ili lekove na pijaci, onda se postavlja pitanje, čekajte, mislim, o čemu mi pričamo, kakav uspjeh si vlade, mislim, kakav otvaranje novih firmi, kakva radna mesta, mislim, kada oni koji su zaslužili da svoje penzionerske dane provedu sa svojim najdražima ili gde god žele, kalemek dan, odiraju šah ljudi ili šta im je volja, oni moraju da se snalaze kako će da dođu do leka, to je onda katastrofa. Napomenuli ste strance koje dolaze u Beograd, šta mislite kada odu u Savamalu, šta je ono što prvo vide? To je... Pa mislim da sad tu postoji, ajde da kažem, za njih jedna zamka, oni ne znaju šta se tu desilo zaista. I činjenica jeste, ja ću to recimo da pohvalim, da taj deo grada treba da se uredi. Nemam ja tu nikakvu dilemu, ali ne možete vi pravnim nasiljem da uređujete neki deo grada. S druge strane, ne možete tajnim ugovorima da poklanjate našu zajedničku imovinu. I ono što je katastrofa, 5 punih godina slušamo o nekim neboderima, shopping centrima, građevinskim čudima koji će tu da budu, a onda vidite u stvari da imate neke dve kule koje su se maltene iskrivile, pošto očigledno nisu dobro fundirane ispod zemlje i postoji problem sa tim podzemnim vodama za koje smo od samog starta znali da postoji. Ja nisam od onih koji će reći ne može to da se izgradi. Kao inženjer, kao neko koji je proputovao zaista puno po svetu i koji je video razne stvari, ja često u šali kažem mogu da se naprave i merdevine do meseca. Samo je pitanje koštanja. Koliko će koštati? Znači, Amerikanci i Evropljani planiraju da naprave tunel ispod okeana. Da se voz kreće u bezvazdušnom stanju i da se kreće mnogo brže čak i od aviona. A pitanje koje se tiče Beograda na vodi, u situaciju koja nije kvalitetno urađeno, po cijeni po kojoj će se prodavati, postavlja se pitanje koji je to nivo kvaliteta i da li to zaista može da opstane na način na koji su oni pričali. Ako to se prodaje po 2.500-3.000 evra, a košta toliko, onda je to neko sumnjivo posao i verujem da će nekada neko to da konačno istraži. Gospodine Šutanovac, ja bih da se vratimo na neka predizborna obećanja Srpske napredne stranke i vi ste sami pomenuli problem Bus Plusa. To je bilo glavno, onako, kada govorimo o Beogradu, glavna neka tema da će biti ukinut Bus Plus, da će se uvesti kancelarija za brze odgovore koje će pomoći svim građanima Beograda da bolje funkcionišu. Ništa od toga se nije dogodilo. Pazite, kancelarija za brze odgovore kao pomoć građanima. Jesi sećate kancelarije za brze odgovore? I potpuno, evo da kažem, super bi bilo da imamo kancelariju za brze odgovore, ali prvo treba da nam objasne zbog čega mi u parlamentu Srbije na sva pitanja koja postavimo, koje su po zakonu dužni da nam odgovore, ne odgovaraju. Znači, mi imamo jednu potpuno izolovanu vlast koja, evo, sutra će, četvrtak je sutra ili danas? Danas. Danas će biti pitanje vladi, živ nisam da vidim šta će premijer kada odgovara na pitanje koje smo spremili da postavimo, osim ako ne bude neki populizam, demagogija i ubeđivanje u stvari da, recimo, kao što je rekla, da u Srbiji u stvari novinari sami su krivi što nisu slobodni. Da, to sam pročio. To je vrhunac. S druge strane, Bus Plus u momentu nastanka nije očigledno ispunio sva očekivanja. Mislim da to treba da se nadgradi, mislim da tu postoji veliki kapacitet, ali ne mislim da Bus Plus treba da bude maltretiranje građana na način na koji trenutno jeste. Mi spremamo potpuno drugačiji odnos, rekao sam, u celom saobraćaju, uključujući i Bus Plus. Postoji još jedna stvar za koju spremamo plan, a to je komunalna policija. Znači, ideja komunalne policije nije bila da se građani plaše komunalne policije, pobogu, mislim, pa to se potpuno izokrenulo i postalo nestvarno šta se u stvari dešava da komunalni policajci sa pendrecima i lisicama plaše građane po ulicama, da komunalni policajci jure neke stare ljude koji na kutijama prodaju svoje pokućstvo jer ne mogu da prežive, neke bake koje prodaju svoje goblene koje su vezle u vremenu kad su mogle dobro da vide. Moja majka isto vezla goblene, znam koliko je to naporno za vid. I vi sad jurite te ljude, hapsite ih, mislim, ili prodaju, ne znam, cveće na nekom ćošku neke ulice, a u isto vreme vam je grad u potpunom kolapsu, zagađenje nenormalno. Oni koji imaju veliki novac i koji zidaju po gradu, izbacuju svoje otpad, građevinski otpad, gde stignu, njih niko ne kažnjeva, njih niko ne juri. Postoji problem i naplate poreza na imovinu.
To je također jedan potpuni paradoks za koji ja ne razumijem zbog čega, ili razumijem u stvari, ali mi nije mi jasno. Dakle, preko 90% građana u Beogradu plaća porez na imovinu redovno i uredno, dok privredne društva ispod 80% plaćaju. I zbog čega onda da građani plaćaju ukoliko oni koji rade i bogate se, mislim, ok, nek se bogate, nemam problem s tim, ali dajte, mislim, platite ono što ste dužni, kao što plaćaju ti penzioneri koji od svojih penzija odvajaju par hiljada dinara za neki porez, platite i vi odnosno na svoje profite koje zarađujete za porez na imovinu. Dakle, ima milion mogućnosti da se prihodi u gradu bez ikakvog, da kažem, finansijskog silovanja uvedu normalno i povećaju, i onda da vidimo te rashode koji su potpuno nenormalni, kažem opet, od tih nekih projekata koji su sumanuti do toga da je u gradskoj upravi zapošljeno na hiljade ljudi koji sada verovatno na Twitteru komentarišu našu emisiju, vređaju i tako dalje, a onda odu po svoju dozu sandviča i ne znam, zaposleni rade, dobiju platu, mislim, za to što rade. Pa to je sad već javna tajna, ako može tako da se nazove. Nije to sad ni neka tajna o kojoj se... Pa ne, ja moram da kažem da postoji ljudi koji se hvale. Znači, to im je posao, mislim. Oni su doživjeli to u stvari kao stvarno posao za koji treba da budu plaćeni. I kojih plaća građani. Mislim, funkcija, što kažeš, da te komentarišu na Facebooku, na Twitteru, na ovim novinskim naslovima, da svi ko jedan blate, ruže, verujte mi, to je stvarno strašno. Ja, hvala Bogu, to ne piše se na engleskom, nego na srpskom. Znači, kad bi to stranci čitali, rekli bi čak i kakav to narod živi tamo u 21. veku, o čemu se radi, šta je to, mislim. Hoćete na sajmu knjiga odgovarati na pitanja sa Twittera, upravo? Na sajmu knjiga? Da, negdje sam pročitala, tako. Ne znam, ovi moji iz sektora koji se tiče informativne službe, oni o tome odlučuju, vrlo moguće, ali da znate. U ovom trenutku ne. Da znate, da. U ovom trenutku ne znam. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, zovem iz Kragujevca i za gospodina Šutanovca jedno pitanje, već kako bih ga nazvao. Tvrdo su se borili naš bivši premijer, sadašnji predsjednik, da i molili gospodina Putina da im da kontingent jedan, da im primi jedan kontingent vozila da izvezu, da nam učine kao dobro. Međutim, sad su otkupili za policiju i za neke službe još, umjesto Fijata, otkupili su Škodu. Šta je sad, o čemu se sad tu radi? Da li može to pitanje da postavi na skupštini, da objasne oni šta to znači? Hvala što ste se javili. Gospodine Šutanovac, vama građani toliko veruju, pa ako možete sve da pitate tamo u skupštini, bilo bi dobro. Evo, pa ja nisam poslanik, nažalost, ali imamo poslanike iz Demokratske stranke koji zaista su jezika kao britke sablje i koji postavljaju sva pitanja. Želim da pozdravim vas iz Kragujevca, da vas podsjetim da smo u nekom mom mandatu učinili zaista puno da Zastava oružje ponovo bude firma koja doprinosi i građanima, i zaposlenima, ali i državi, i srećan sam što to, da kažem, funkcioniše i što nije urušeno kao što, recimo, FAP potpuno razvaljen od strane ove vlasti. S druge strane, ako se sećate, mi smo 2012. godinu uradili promociju Zastava kamiona, napravili smo novo terensko vozilo koje je trebalo da bude namenjeno vojsci Srbije, policiji, vatrogasnim službama i tako dalje. To je bio jedan jako lep projekat koji je pravio po prvi put jedno namensko vozilo za naše službe. Nažalost, dolaskom nove vlasti, taj projekat, kao i mnogi drugi projekti koji su bili u razvoju, je poništen, jer ova vlast u stvari ne razume šta znači razvoj, ne razume šta su potrebe i ne razume šta znači, ili razume u stvari. Ja nisam čak ni siguran, u momentu sam onako razmišljajući zašto oni sad hoće da unište FAP kada vojska kupuje iz FAP-a. I onda mi je jedan prijatelj rekao, pa čoveče, zato što neko će da uvozi kamione za vojsku. I onda kada u stvari malo bolje pogledate, pa da, ne razumiju taj lični razvoj, ne razumiju samo razvoj. Da, ne razumiju porodinu, mislim. Ali meni je to stvarno potpuno suludo, mislim, da uništavate jednu fabriku koja postoji decenijama, pravi fenomenalne kamione, neophodne za vojsku, imate kupca stalnog, zbog čega, mislim, da se to uništi? Pa zato što ima neki lični interes, mislim, postoji među nekima. Apropo Škode i Fijata, ja moram da vam kažem da zaista nisam u to upućen. Siguran sam da i Fijat treba da ima određeni broj kupaca u našoj državnoj upravi za potrebe za koje Fijat može da služi. Škoda je ozbiljno vozilo. Ne mogu da vam dam komentar, jer kad sam ja bio ministar odbrane,
neke službe su kod nas kupovale Škode kao najjeftinije vozilo u toj kategoriji. Nisam imao priliku da vidim tendersku dokumentaciju i ne znam šta je tu zamišljeno, ali mislim da zaista ako mi molimo Putina da oni kupe od nas nekih 1000 komada Fijata, onda mora da se nađe način da, ako ništa drugo, bar ovi predsjednici opština, lokalnih samuprava, gradski funkcioneri se voze u Fijatu, jer to ne iziskuje onda neke posebne performanse kao što možda iziskuje za policiju. Kažem, nisam stručan, ali kažem, nemam dilemu da je i Škoda odlično vozilo. Ne znam koje su cene bile isto. Iako je činjenica da mi imamo nekih 30% vlasništva u Fijatu, ali mislim da bez da sam video taj tender i da znam o čemu se radi, teško da mogu da vam dam konkretno, ali sam ubeđen isto tako da ova Škoda za MUP, to je samo kap u moru u odnosu na broj vozila koje kupuje vlada ili kupuje lokalne samouprave, a kao što vidite, niko od njih se ne vozi u Fijatu. Kako, gospodin Šutanovac, kao jedan političar, ne umete pričati na pamet? Mene to stvarno baš čudi. Pa ne, ja možda bih umeo da pričam na pamet, ali ja ne volim da iznosim podatke koje nisam 100% proverio s jedne strane. Napominjem, ja sam inženjer, kod nas se traga za rešenjima i to rešenje ne može da bude na pamet. Mislim, mora da ima neki algoritam do kog se dolazi i ja zaista se trudim da ovo što govorim duboko verujem i znam šta pričam. Znači, nisam Marko Đurić koji govori 5-0, a mi u stvari odavno već igramo Viktorije pred našim golom, mislim. Pa meni još i dalje Aco Srbine, onako u sećanju ovih 5-0 sam malo zaboravila, ali hvala što ste me podsjetili i naše gledalce. To sam pročitao, verujte mi, nisam mogao da slušam. Niste mogli? Ne. Pustit ću vam posao. Morate to da čujete. Hvala vam na tome, ali ima toliko lepših stvari koje čovjek može da sluša. Marko Đurić. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, ja bi pisala gospodina Šutanovca kako on to tako zažali nas, penzionere, a onoliku zgradu na zido još u vreme kad je bilo najteže živeti ovdje u Srbiji. A vamo žali nas, penzionere. Kako nas onda nije žalio? Gospođo, gde sam tu zgradu sa zidom, molim vas? Pa na Vračaru. A gde je? Jeste vidjeli vi tu zgradu? Tamo, blizu. Jeste vi tu zgradu vidjeli ili ste čuli? Ne, vidjela sam, ja živim tamo. Aha. Dobro. I šta stalno kritikujete u vlast, a kao da ste vi bili bolji, niste ništa bili bolji od njih, verujem. A da vas pitam ja, gospođo, vi ste penzioner, rekli ste sami, jel da? Ja sam penzioner, da. Jel vam sada dobro kada su vam... Da, kažem, radila sam 35 godina čestito i pošteno svoj posao, nisam nigde zabrljala i nisam mogla da dobijem ni da kupim ni stan, ni kuću, ni ništa. Dobro. Eto, to. Hvala. Hvala što ste se javili. Gde vam je ta zgrada, gospodine Štanović? Pa ne, ali to je krenulo 2012. godine kao afera i onda je dogurilo od toga da sam ja u stvari zidao jedan stambeno-poslovni kompleks. A šta je činjenica? Činjenica je da postoji zgrada u kojoj ima 10 stanova, od kojih je jedan stan porodice Šutanovac. Znači, porodice Šutanovac, da sad ne nabrajam šta radi moja supruga, ko je moj tast i tako dalje, šta sam ja sve radio. Ako mi ne možemo, gospođu, da živimo u vašem komšiluku, a vi ste, kažete, penzionerka koja je, eto, loše živjela, a negdje ste u komšiluku, odnosno, ako sam razumio, na Vračaru, onda se postavlja pitanje, a što je to problem? Zašto je problem da moja porodica ima jedan stan? Pritom smo prodali jedan devojački stan, uzeli pozajmicu i rešili stambeno pitanje i nikada, gospođu... Tetka nije pomogla, ne? Tetka ne. I nikada nisam zidao ni jednu zgradu. Znači, nikada, nigde nisam zidao zgradu, znači, potpuna besmislica i neistina. Nisam vlasnik ni jednog lokala u gradu, mislim, tamo gde sedem da popijem kafu, odmah krene neka priča, tako da to je potpuno neistina. S druge strane, ako kažete da smo bili loši, onda bi morali da kažete koliko vam je bila penzija u naše vreme, koliko vam je bio račun za struju u naše vreme, koliko vam je bio porez na imovinu u naše vreme, koliko je bio PDV, koliko je bio porez na dobit. Znači, koliko vam je bila penzionerska korpa kad kupujete u prodavnici? Mislim, šta imate danas u frižderu, šta ste imali onda? A gospođa kaže da ste isti, nije rekla da ste vi bili loši. Ne, kaže da ste bili loši, ako sam dobro razumio. Pa ne, ni isti, ovo je isti. Isti, da. Ako je sve skuplje, a penzije manje, račun za struju veći, porez na imovinu veći, kako je to isto? Osim ako nemate neku dotaciju da to možda pozivate, pa vas neko stimuliše da pričate nešto. Ako ste videli moju zgradu, evo ja vas pozivam, dođete vi u tu zgradu i da vidite ko su stanari, ko tamo živi. Biće vam jako interesantno da vidite ko živi u toj zgradi, a mi, kažem, imamo jedan stan i ne vidim zašto bi neko ko je rođen u Beoradu, stvara u Beoradu sa svojom porodicom u 47. i 48. godini rešio
stambeno pitanje i još prodali neki stan koji smo imali i tako dalje. Znači, potpuna... Da, baš vam je nezgodno što morate da se pravdate zato što ste obezbedili sebi životni prostor, a bavite se time čime se bavite čitav život. Problem je što ljudi ne znaju, tako to podrazumeva se da političar ima porodicu u kojoj samo on radi, žena ne radi, je tako. Podrazumije se da političar je neko ko je došao, ne znam odakle, i sve što ima je ono kao napravio u politici. Nažalost, to je to, taj neki aksijom se primio u našem društvu tako da svi tako misle. Naprosto, niti sam ja došao u Beograd odnekle, niti sam prvi novac zaradio u politici, niti je moja žena imala tu sreću da bude kod kuće svaki dan, kao što bi vjerojatno i volila sa svojom decom. Ona ustaje u 6:30, ide na posao svaki dan i dolazi često i posle mene. Svi radimo ozbiljno, imamo tu sreću da imamo, da kažem, i rodbinu koja je familiju koja je relativno imućna za srpske uslove i ne vidim zašto bi to bio problem i ne vidim zašto bi bio problem jedna porodica na Vračaru. Da. Znači da smo mi jedna porodica iz Srbije koja je, ne znam, na Ženevskom jezeru, pa da imamo problema. Ali znači od cijelog Vračara na kome živimo 2003. godine, znači mi živimo 2003. godine Vračara, što gospođa vjerojatno ne zna. Znači mi smo, eto, jedan problem. Ne znam, da se premestim na Zvezdaru gde sam rođen ili na Voždovac gde sam živeo ili na sad, mislim, svugde bi bio problem, vjerovatno, jer tamo ne žive ljudi, nego živimo samo mi. To je potpuni apsurd. Ali dobro, ako je gospođa bolje, super, evo imamo jednu gospođu koja živi bolje i danas je čula odgovor na pitanje koje je postavila. Ja joj zahvaljujem, pošto ja volim da odgovorim na ovo pitanje, jer smo oko tog pitanja imali, među ostalog, taj sudski postupak u kome sam oslobođen, a masa ljudi danas misli da smo mi, kažem, ja sam jedan od 10 porodica, uzurpirali neki pašnjak, oterali neke ovce. Nek 300.000 eura se pominje, da? Ma to su budalaštine potpune, pritom to sve onako kad se izvadi iz konteksta. Znate, mi kad smo prodali stan, kad smo skupili novo za taj stan, u tim papirima da se pominje 300.000 eura, nema stana. Znači, mi smo taj novac investirali, pozajmili, nešto vraćamo još uvek. Ali kako da vam kažem, to je tako. Valjda bih ja trebao da budem kao rođeni Beograđanin i moja supruga, da živimo negde, ne znam, nekom drvetu. Onda bi valjda bili zadovoljni svi oni koji misle da političari kradu. Pa onda bi bilo pitanje da li živite na Orahovini. Na svom drvetu. Da, da. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje vama kao voditelj i vašem gostu. Evo, ja sam penzioner i ne slažem se bilo ko da je na vlasti da mi oduzima moje stečeno pravo koje sam pošteno zaradila. Ceo radni vijek sam radila, sem porodičkog što sam bila odsutna i ništa više. To što se tiče toga, kogoda je na vlasti, sam protiv toga da se otima stečeno pravo. Kako sada živite vi, gospođo? Pa gore nego ikad. Tačno. Dalje, što se tiče, htjelo je postaviti pitanje vezano za Ustavni sud, koliko je moguće da gospodin Šutanović odgovara. Koja svrha je postojanja Ustavnog suda kada, recimo, za Briselski sporazum je uloženo prigovor neka od stranaka je za potpisivanje Briselskog sporazuma i Ustavni sud je rekao da je to politička odluka. Ako je politička, zašto ima pravno dejstvo? To je prvo. Hvala što ste se javili. Gospodine Šutanović. Pa, evo, gospođa je rekla lepu stvar. Bez obzira, ja ne znam za koga naglasa i koga podržava, ali protiv svih je koji oduzimaju stečeno imovino, stečeno pravo. Mislim, kažem, pravo na penziju, ali u stvari to je neka imovina koju imate i koja vam se isplaćuje mesečno. Ova vlast je prva vlast u istoriji našeg društva ili Srbije koja je to uradila. Ova vlast je prva vlast koja uvela akcize na struju. Od kako Nikola Tesla dokazao da je neizmenična struja bolja, mislim, nikada niko nije uveo u Srbiji akcize na struju. Akcize se uvode na luksuznu robu. Na, ne znam, nakit, na parfeme. Kod nas je struja postala luksuzna roba i to je uradila ova vlast. I kada neko priča o tome da smo isti, daleko se razlikujemo. Znači, ovo što oni rade, nikad niko nije radio. Znači, ni komunisti nisu radili. S druge strane, Ustavni sud. Pa, između ostalog, i zbog toga Demokratska stranka predlaže upravo izmene Ustava. Postoji nekoliko stvari koje se tiču i Ustavnog suda. Ustavne sudije danas mogu da imaju svoj reizbor. I ustavne sudije, naravno, u svom mandatu prvom okrenuti su jednom glavom prema pravi, jednom okom, pardon, prema pravu i pravdi, a drugim okom prema parlamentu i vlasti. I to je u stvari suština, da se oni rasterete ljudi, da ne zavise od parlamenta, da ne mogu da imaju reizbor, da imaju jedan mandat i da nemaju potrebe da se nikome dodvoravaju u tom svom jednom mandatu, da su nezavisni potpuno, a onda bi donosili odluke ne samo po pitanju Briselskog sporazuma, već i po pitanju penzija.
neki ustavni sudovi u Evropi su to osporili i vratili penzije. Naš ustavni sud je razmatrao ekonomsku situaciju u zemlji. Odluku oko briselskog sporazuma razmatrao kroz politiku. Pa čekajte, pa nije sud tu da kaže da li u državi se živi teško i lako, nego da kaže to je po zakonu tako, pa kakve god konsekvence bile, to je tako. Međutim, oni, kažem, opet ljudi zavise očigledno od političke volje. Najlakše je nešto tako prećutati. Ja mislim da promenom Ustava i dela Ustava koji se tiče upravo Ustavnog suda će te ljude okuražiti da sude. Ja sam siguran da oni znaju. Nemam nikakvu dilemu. Mislim da oni mogu da donose, da kažem, ispravne presude. Naravno, presude mogu da budu pogrešne nekad, ali oko ovih stvari je to čak i jednostavno i za ljude koji nisu pravnici. Mislim, znači, ne možeš uzmeš nikome stečeno pravo i to je to tačka, mislim. Tako da se, evo, kažem, mi nudimo rješenja po tom pitanju. Ja očekujem da će sljedeća godina biti godina u kojoj će se razgovarati oko promjene Ustava i mi ćemo biti čvrsto na tim stavovima da pravosuđe, sudstvo treba da bude zaista ono što u Ustavu piše, a to je treća grana, nezavisna grana vlasti, da ne zavisi ni od izvršne, ni od zakonodavne vlasti, već da zavisi pre svega od da kažem, od sebe i od njihovog unutrašnjeg uređenja koje će preko Vrhovnog saveta pravosuđa ili sudstva da se uređuje s jedne strane i da zavisi od svog rada. Mislim. Jer ako neko sudi 9 godina jedan predmet, kako da vam kažem, nema logike, osim ako nije neki predmet, da kažem, koji je neko svetskog značaja, ali da radite jednu restituciju politike 9 godina, to je čista politika. Tu nemam nikakvu dilemu, znači da postoje politička odluka da se to razvlači. Da, gospodine Šutanovac, imamo još 20 minuta, možda nešto više i 3 teme. Evo, kratko mi samo odgovorite. U pauzi su mi rekli da vas pitam u kakvom ste odnosu sa Sašom Jankovićem, u kakvom ste odnosu sa Draganom Đilasom. Ja sam sa svim ljudima u Srbiji u korektnim odnosima. Nemam kontakte sa ljudima i SNS-a, osim dok sam bio u parlamentu, dobar dan, ili kad smo negdje na nekom putovanju. I ja politiku ne posmatram kroz prizmu ličnih odnosa. Dobro. Dakle, to je. Ja imam samo problem sa lošim politikama i sa njihovim konsekvencama koje su loše po građane i po državu. Saša Janković i ja imamo korektne odnose. Nažalost, ja mislim da je njihova odluka da prestanu saradnju sa Demokratskom strankom, da obustave saradnju sa Demokratskom strankom, loša odluka, ali ja moram da vam kažem da Demokratska stranka neće više trpeti ničije ucene, da Demokratska stranka nije stranka koja će aplaudirati tuđim kandidatima, da Demokratska stranka nije stranka koja nema politiku, pa zato što nema politiku onda ume da zalepi plakat ili da podeli letak. Demokratska stranka je stranka koja ima stvarno još uvek ili čak i više pameti nego što je bilo pre nekoliko godina. Povećava se broj članova Demokratske stranke stalno, dolaze ljudi koji veruju da Demokratska stranka više nije ono što je bila u smislu lošega. Iako ja tvrdim da je Demokratska stranka kad je bila, da kažem, lošija, bila mnogo bolja nego ovi koji su sada na vlasti. Dragana Đilasa nisam zaista dugo video, nemam loše odnose ni sa njim i lično nisam čovjek, kažem, koji unosi u svoj profesionalni deo neke lične emocije. Lično sa tim ljudima, ja se s njima ne družim, mislim, ako to neko pita, znači mi ne izlazimo na kafu, ali nemam ništa loše što bih rekao o njima, s tim što, kažem, naše politike se očigledno negde razlikuju. Mi nastupamo na jedan način, Saša Janković na drugi način. Dobro, to je neka zdrava politika i tako bi trebalo. Ma, uopšte, meni, verujte mi, vi me to pitate, ali meni nije tema to. Meni je trenutno tema kako da uredimo gradski saobraćaj u Beogradu, da građani mogu da se prevezu kvalitetno. Mislim, stvarno, šta će da nude druge stranke? Ja znam da je država oteta, ja znam da smo mi pod jednom okupacijom, ja znam da i Srbiju i Beograd vode ljudi koji ne vole ove građane. Ako vam predsjednik se divi Muratu, onda kako da razumete, mislim, nekoga ko je pod znacima navode vrhovni komandant vojske koja je izrodila i Živojina Mišića i Vojvodu Putnika i razne druge heroje koji su na najbolji mogući način vojevali za našu vojsku. Dakle, postoji tu neki očigledan problem i to je ono što mene zanima, a zaista ne šta se dešava u nekom drugom delu opozicije. Mislim da je to, da kažem, gubljenje vremena. Da, ima neko na telefonskoj vezi, jel da? Ajmo kratko, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, želim da pozdravim vašu televiziju i vašeg gosta i htjela bih da pitam, pošto sam pred penzijom, a pitam i u ime svih građana jer je mnogo ih ima,
Šta će da bude sa tim građanima? Prava na penziju ovako ne mogu da ostvare, već su u godinama, ne može da se doradi, nema da se od čega živi, traži se za prevoz, traži se za komunalije, traži se za sve drugo, a niko, postavlja se pitanje u redu, svaka čast penzionerima, jesu zaradili. Ali šta će da bude sa ovim ljudima što ne mogu da ostvare penziju, a radili su ceo životni vek, znači to je preko 30 godina, a ne mogu da dorade sada ovo do kraja. Jasno, hvala vam što ste se javili, gospodin Šutanovac. Nisam siguran da sam najbolje razumeo. Gospođa rekla da je pred penziju, a ne može da ostvari penziju. Tako je. Ali ako mislite da može da se pravno pomogne, ja bih vas zamolio da dođete u Nušićevu 6, drugi sprat, da potražite mene ili nekog od mojih saradnika i da vidimo na koji način možemo da vam pravno, formalno pomognemo oko problema koji imate. I slažem se, postoji jedna cijela generacija ljudi koja je u velikom problemu. Ne znam sad konkretno da li se o tome radi, ali postoje ljudi koji su u nekim srednjim godišnjim dobu, ne godišnjim nego svoje godina, i koji su bez posla i koji sada ne mogu da, ako je to ta situacija, ne mogu da ostvare svoju penziju. I to je, onda se vratimo na onaj početak od one priče oko ljudi koji su otišli u penziju, a rade neke poslove. Stvar je postavljena nakaradno i to sve mora da se ispravlja, ali mislim pre svega da država mora da se vodi na jedan državno odgovoran način. Mi smo danas imali priliku da vidimo u medijima, znači slušamo nekoliko već nedelja, čak i premijerka rekla da imamo suficit u budžetu od nekih, ne znam, 600, 700, 800 miliona evra, a onda danas čujemo kako se pozajmljujemo novih 100 miliona za neke infrastrukturne projekte. Suficit u budžetu, da prevedem građanima, znači višak. Znači imate višak u novčaniku koji po planu koji ste napravili nemate da potrošite. A onda uzimate 100 miliona za nešto što ste planirali da radite, pa znači da neko tu govori neistinu. Nemam dilemu nikako da tog suficita i viška ne postoje, već je Srbija svakim danom sve više zadužena i to ide u jednoj spirali. Neverovatno je koliko to uzima maha. Gospodine Šutanovac, Nova stranka donela je odluku da samostalno ide na izbore. Eto, volio bih da i to prokomentariše. Pa evo, to je jedna od odluka stranaka koje u radu žele da samostalno učestvuju na izborima. Pored Nove stranke, koliko znam, tu je i Ne davimo Beograd, i Aleksandar Šapić, i Dosta je bilo, koji odlučuju da idu sami, i LDP Čedomira Jovanovića. Mi smatramo i dalje da bi bilo dobro da napravimo dogovor oko dve kolone. Kad kažem dve kolone, jedna koja imaju ideološki predznak i koje nude svoje politike. Mislim da na taj način možemo da motivišemo više ljudi da izađe da glasa, pojedinačno manje za jednu i drugu, ali u zbiru da bude na kraju više, da se saberemo nakon izbora, jer sada nisu predsjednički izbori pa da se bira jedan čovjek, biraju se timovi i da kažem cela ponuda. Sve vreme Demokratska stranka drži otvorena vrata. Mi zaista hoćemo da sarađujemo. Mi smo pokazali na predsjedničkim izborima da mnogo bolje od drugih razumemo trenutak i vreme. Sada kada slušam da kažu da su beogradski izbori prva šansa, to je potpuno neistina. Prva šansa je bila pre 6 meseci. I svi oni koji su tada zamajavali javnost na neki način, dobijajući neke minimalne procente, danas opet zamanjuju javnost, govoreći da eto sad je prva šansa, pa sad da vidimo, znači ne, mislim, ajde da pogledamo ko je bio u pravu pre 6 meseci, pa da poslušamo taj glas razuma, pa da kažemo, čekajte ljudi, mislim, ako je neko pogodio tad i ima verovatno ideju kako to može da bude i sad. Međutim, kažem, nije mi najjasnije šta je konačna ideja. Demokratska stranka je donela odluku da na izbore izađe sa svojim kandidatom. Još uvek nismo tu odluku konačno, da kažem, proizveli u javnosti. Dobro, ali nezvanično. Pa radimo projekte, radimo predloge, radimo razne rešenja za razne probleme. Meni je kancelarijski sto pun sa projektima koji se tiču Beograda, rešavanja problema, svakodnevno razgovaram s ljudima. I to ne sa ljudima koji su političari. Znači, razgovaram, verujte mi, sa ljudima iz sindikata javnih preduzeća. Razgovaram s nekim ljudima koji na tehničkom nivou vode javne preduzeće. Skoro me jedna vaša koleginica pitala da li ja znam kakvi su komunalni problemi u Beogradu. Ja ću da podsjetim, ja sam mašinski inženjer. Veliki broj mojih kolega koji su sa mnom studirali su danas na pozicijama u raznim komunalnim preduzećima, ne političkim. Znači, ljudi su se opredelili za svoju struku i rade na tome. Ja i njih konsultujem i mislim da su oni u stvari velika snaga koju ću ja da iskoristim da zajedno sa timom Demokratske stranke pomognemo Beograđanima.
Ja sam inače i kao neko koji je zaista uspešno vodio Ministarstvo obrane i dobio sve pohvale i nagrade i kao reformator godine i na Evropljani i tako dalje, se oslanjao na stručne ljude koji su po različitim oblastima stručniji od mene. Znači, nisam ja najstručniji za vodovod, nisam ja najstručniji za GSP, nisam ja najstručniji za grejanje, ali znam ko jeste. I to je u stvari filozofija koju su nas učili na Mašinskom fakultetu. Ne morate da znate rešenje za svaki problem, ali da znate gdje da nađete rešenje za problem. Ja mislim da znam gdje mogu da nađem rešenje za sve probleme u Beogradu ili za veliku većinu. Dobro, evo, voljela bih, dotakli ste se gospodina Vulina, da napravimo samo jednu paralelu obzirom na to da se u posljednje vreme mnogo piše o svim, o raznim dešavanjima u Ministarstvu odbrane. Kako vi gledate na to? Obzirom na to, evo, da podsjetimo naše gledalce kako je funkcionisalo Ministarstvo odbrane kada ste vi bili ministar, pa i same nagrade koje nisu beznačajne, već su zaista onako, imaju svoju težinu, koje nećemo sada da ih nabrajamo, ali bilo ih je. I evo sada kada pogledate čitavu ovu sliku, kako vam ta slika izgleda? Pa ta slika izgleda zaista otužno. Znači ja sam pre nekoliko dana... Pa mislim da je, celog ministarstva. Znači ja sam pre nekoliko dana imao priliku da sretnem jednog momka koji danas radi u vojsci, koji mi se sam javio na ulici i koji je rekao da je stanje užasno. Ja u šali kažem, pa tako ste glasali, mislim, glasali ste za promene, mislim, pa ne, kaže, mi jesmo htjeli promene, ali ne ovako. On kaže da je preko 30.000 dinara mu je smanjena ukupna plata u jednom mjesecu za posao koji obavlja. Znate, u neko naše vreme ljudi su dobijali 2.500 dinara dnevnice, do skoro je bila 150 dinara. Zamislite, odete negdje, onda dobijete 150 dinara za dnevnicu i dobijete poruku SMS da ste dobili dnevnicu koja košta, poruka košta jedno 50 dinara, mislim, već ne znam koliko. Mi smo u našem mandatu rešili... Pola 150, ja se izvinjava, sam dobro razumela. Mi smo u našem mandatu rešili otprilike oko 5.000 stambenih pitanja aktivnim i penzionisanim vojnim licima. Ne samo u Beogradu. Znači i u Valjevu, i u Čačku, i u Nišu, i u Vranju, i u Novom Sadu, i u Beogradu, naravno, najviše tu je gro ljudi. Dakle, mi smo radili, povećali smo plate, povećali smo prihode koje su dobili po osnovu dežurstava. Uveli smo novu uniformu, novu pušku. Prvi novi džipovi unazad decenijama su kupljeni u neko naše vreme. Ali ono što je još važnije, mi smo vojsku vrednostno poboljšali. Znači, naša vojska je trenutno profesionalna i mislim da će tako ostati zauvek. Zbog čega? Zato što su najmoćnije vojske sveta, najmodernije vojske sveta su profesionalne. Oni koji su rusofili i zagovaraju vraćanje na staro, ne znaju da je više od polovine vojske Ruske federacije upravo profesionalna. Ali kad se vratimo na staro, pogledamo danas, znači mi punih 5 godina, ja to dosta pomno pratim, nemamo više samoubistava u vojci. Nemamo mladiće koji su otišli u vojsku zato što ih je neko priveo na lisicama i isporučio neku kasarnu. Znači, nemamo više probleme koji su postali ranije. Imamo ljude koji brinu i o naoružanju, i o uniformi, i o vojsci, i o svom parčetu hleba koje zarađuju u toj vojsci i obezbeđuju svoju porodicu. Ono što je problem, to je što nakon našeg odlaska, kad kažem našeg, mislim, celog tima koji je bio fantastičan, i kažem, svi ti ljudi su na svojim pozicijama bili bolji od mene, nakon tog odlaska je zakočen proces. Znači, oni koji govore da danas treba da vratimo ponovo služenje vojnog roka, u stvari nisu upoznati da je proces zakočen i da nije završen. Nije oformljena, to se zove kao neki rezervni sastav, odnosno u čemu se radi. Znači, postoje u zapadnim zemljama iskustva po kojima jedan deo ljudi civila nakon služenja vojnog roka potpišu ugovor sa vojskom, to se zove aktivna rezerva, potpišu ugovor sa vojskom da će vojsci pristupati mjesec dana u godini. On je dobio neku nadoknadu, vrlo često je to čak simbolična nadoknada, jer to rade ljudi koji vole vojsku, i oni su dužni, znači, da mjesec dana godišnje napuste svoje radno mjesto, poslodavac ne sme da ih otpusti, i da služe svojoj državi, svom narodu ili građanima. I ovdje danas ostanete trudni pa izgubite posao, ovdje, kamo li... Pa evo i to smo dali predlog zakona, to ne može, mislim, ali očigledno da ni to ne podržavaju. Dakle, ono što je problem, ajde sad sve tetke i sve gluposti oko fotografija predsjednika i nošenje te crne uniforme, zastrašivanje ljudi, razne vike, dranja, plašenje, kažem, i zaposlenih i ostalih, što taj sistem sada propada. Neće 6 migova koji u zbiru imaju 200 godina da poboljša stanje materijalno pripadnika Vojske Srbije. I to treba da čitate
pažljivo šta govori predsednik Vojnog sindikata Novica Antić, koji mene pohvalio, u stvari nije pohvalio mene, on je rekao da je, kako je on u vojici od 90. godina do danas, najbolje se živelo u vremenu dok sam ja rukovodio ministarstvom, a kažem, to je pohvala za ceo tim, čak i za tu vladu. I onda dobije komentare od ljudi koji veze s vojskom nemaju o tome kako, eto, mi smo topili tenkove u Sartidu. I to mi je isto jedna fantastična urbana legenda koja se primi u našem narodu, stvar koja je nemoguće da se uradi. Kao inženjer da vam kažem, znači, u Sartidu se tope ugljenični čelici. Tenkovi se prave od legiranih. U tim legurama postoje neki sadržaj metali koji, ako bi se topili u Sartidu, zakočili bi tu celu visoku peć. Znači, nikada niko, nijedan tenk nije istopio u Sartidu. Ni pre mene, ni posle mene. Znači, to je potpuna besmislica, ali eto, prihvaćena je kao i ta zgrada što gospođa kaže na Vračaru, koju sam ja izgradio. Niti ona žena zna ko je to izgradio, niti kako, niti ikada pitala. Ali je pročitala tamo neke nazvane novine koje koštuju jeftinije nego toalet papir, mislim, i onda je ona kao, eto, to tu piše, pa kad piše tu mora da je istina. Znači, i to je jedna interesantna informacija. Dakle, mislim da Vulin nije uopšte čovjek, prvo nije doličan za tu poziciju, mislim da nema kapacitet nikakav da vodi Ministarstvo obrane i samo je pitanje momenta kada će taj sistem da ono padne potpuno na kolena, jer moja, kažem, informacija je da ono postoji opšte nezadovoljstvo i među oficirima i među vojnicima. Činjenica, recimo, da je pre 15. dana Vulin najavio prijem gotovo 2000 novih vojnika i sad to zvuči fenomenalno onima koji se ne razumeju. A onima koji se razumaju onda pitaju, izvinite, a kako je moguće da imate upražnjenih 2000 mesta? Koliko je popuna vojske bila bez tih 2000 ljudi? Ako je prosječna popuna 92-3%, a vama fali 20%, znači da je vaša popuna 70 i nešto posto, pa to ispod svakog dozvoljenog nivoa, pa zato imamo probleme kad imamo poplavu da nema ko da reaguje. Ne zato što je neko istopio tenkove, nego zato što ste vi oterali mlade ljude, mislim, jer ne mogu da sa tom dnevnicom i sa tim novcem koji primaju sa smanjenim platama da prežive, a rade jedan izuzetno težak i odgovoran posao. Mislim, posao sa oružjem, biti vojnik, mislim, u svo poštovanje svih profesija. Tvoje, mislim, verujte mi, imao sam tu sreću da letim i helikopterom i avionom, znači ti stresovi iz organizam i taj napor koji oni ljudi doživljavaju, iako su mladi, jaki i tako dalje, ali ne mogu da ostave svoju mladost za 20.000 dinara ili 25.000 dinara koliko su im bili smanjili plate. Rekli ste da jako lepo zvuči kada se kaže da će dobiti posao još 2000 ljudi, ali isto tako lepo zvuči i da smo dobili te migove koje ste sami ste rekli u zbiru imaju preko 200 godina. E sad, koliko su, ajde kratko, imamo jako malo vremena, ali voljela bih da vi to baš prokomentarišete. Da li nam je to potrebno, da li je to funkcionalno, koliko je novca potrebno da se oni zapravo osposobe, oni ne... Evo, ne funkcionišu, ali tako? Da budem vrlo precizan. Znači, po strategijskim dokumentima Srbija nema neprijateljsko okruženje. Znači, mi nemamo neprijatelje u okruženju. Ako bi ga po dokumentima imali, porazumevalo bi se da je to pre svega NATO. Ako bi NATO bio naš neprijatelj, što se nadam da neće nikada više biti, onda ne šest. Onda 66 aviona nam je malo i to je objektivno nešto što je promašena priča. Znači, nama su neophodni avioni za nešto se zove air policing, ili da kažem uslov rečeno vazdušnu policiju. Avioni koji mogu da prisile eventualno putničke avione koji su neki teroristi, kao recimo u Njujorku što se desilo, preuzeli da ih prisile da slete na zemlju. Za taj air policing nam treba recimo tri pare, to je nekih šest aviona. Volio bih ja da bi imao 16, celu eskadrilu, nije sporno. Ali se postavlja pitanje samo zbog čega avioni koji su stariji od vas, pretpostavljamo onako dosta, koji su uveliko ishabani, se plaćaju toliki novac. Znači, mi dobijamo donaciju koja će nas koštati, kako sam razumio, ali to isto niko ne zna. Jer se pominje, ne znam, 180 nešto miliona, 200 miliona, sa PDV-om, bez PDV-a. Mi praktično dobijamo šest ishabanih starih aviona za cenu, recimo, 4 nova. Pa onda bolje smo li 4 nova, mislim. Pa što nismo? Pa to ja ne znam. Mislim, mi smo to postavili pitanje, to je stvar koja je, ne znam, na nivou neke državne tajne ili neke stare, one arhaične vojne tajne. Zaista, mislim, ja kažem, ja volim što su avioni stigli, ali ne na taj način i ne tako stari. Mislim, ti ljudi treba da lete na njima, verujte mi, svaki let u takvom avionu je i stres za organizam, a još ako avion nije u punom kapacitetu, onda se tek leti sa velikim stresom, ne daj Bože, mislim da se nešto desi. Ja podržavam i leteo sam MIG-29 i mislim stvarno da ti ljudi koji lete na tim avionima treba da imaju posebne uslove,
I žao mi je što to nemaju, ali kažem, još mi žalije ako smo kupili, što nismo kupili 4, ne mora 6, 4 nova i da kažemo sljedećih 30 godina Srbija ima air policing siguran, evropska kontrola leta je zadovoljna, imamo čak i neki novčani prihod od toga, zato što obezbeđujemo prostor vazdušni za Srbije, kao što imamo za one traganje i spašavanje, prihod kada imamo helikoptere koje to mogu da omoguće. Sve je to nešto što je normalno. Inače, ako nemamo naše avione, onda smo dužni da platimo, kao recimo Slovenija koja plaća drugim zemljama da to radi. Dakle, ja nemam s tim nikakav problem. Problem je samo što se na naslovnim stranama nekih medija podiže tema da su se sad neki uplašili oko Srbije, da se sad, ne znam, trese ovo ili trese ono, zato što je nama stiglo 6 aviona koji ne mogu da polete. A pritom, verujte mi, znači veću eskadrilu imaju i Mađari, i noviju, Gripene, i o Rumunima da ne pričam, znači oni su i višestruko veća zemlja i imaju novije Fantome, i Bugari koji imaju S-300, taj sistem jako dugo, mislim, koji evo samo što nije stigao u Srbiju već 5,5 godina. Dakle, uopšte ne treba mi da pokušavamo da napravimo neko takmičenje u naoružavanju, mi treba da vidimo kako da obezbedimo nebo iznad Srbije na način da nemamo strahove koji postoje sada u savremenom društvu, ti teroristički napadi su vrlo mogući. Gospodine Šutanovac, meni je ostalo toliko vremena da se zahvalim što ste odvojili vreme za ovu emisiju. Ja to nadam se da ćemo se ponovo sresti i da ćemo pričati kao što smo i danas pričali o konkretnim rešenjima, kako za građane Beograda, tako i za građane Srbije. Sljedeći put ću imati konkretnije, znači imat ćete onako da možemo i da razgovaramo i sa gradocima oko nekih rešenja za koje mislim da oni treba da se pitaju. Često političari nameću svoja rešenja. Ja znam da je čuveni Steve Jobs rekao da ga ne interesuje šta kupac traži, već će mu on reći šta mu treba. Ali u politici to nije tako. Znači, mi treba da vidimo šta građani očekuju, šta žele, šta je realno i da vidimo kako da nađemo realno rešenje, a ne da ih ubedimo da to što im je manja penzija je zato što oni izdvajaju za neke buduće generacije, pošto je to neistina. Hvala vam još jednom. Hvala i vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova. Ja vam želim da lepo provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.